Ćao svima i dobroveče i dobrodošli u prvu D&D diskusiju. Mi smo inicijativa, a ja sam Vuk, a sa mnom ovde su Luka, kažeš ćao Luka, i Marina. Ćao ljudi. U svakom slučaju, mi smo odlučili da prekretimo ovo doba karantine i izolacije tako što ćemo da radimo ono što najbolje znamo, a to je da tupimo o D&D-u, odnosno o FRP-u generalno. Sad, mi smo inicijativa, kao što rekao, kako smo mi, to će Marina malo bolje da objasni, kao i gde nas možete naći i šta mi zapravo radimo. Ovako, kao što je Vuk rekao, mi smo inicijativa, mi smo mlada organizacija koja se bavi promovisanjem D&D-a, odnosno ovog hobija. Prvi put ste imali prilike da nas vidite na Gamesconu, neki od vas su imali prilike da nas vide i ranije, međutim nismo bili pod tim imenom. Takođe upoznali ste nas na Facebook grupi D&D Srbija i ovo je praktično samo prirodni produžetak svega toga. Pre nego što krenemo sa pričom, ja bih samo voljela da scrollate i da pogledate naš kanal. Vidjet ćete dugmiće za Facebook, YouTube i Instagram. Kao što kažu youtuberi, like, subscribe, follow, to bi nam mnogo značilo. Vuče? Pa dobro. U svakom slučaju, dakle, mi ćemo sad da pričamo o nečemu što smo zapravo planirali da uradimo uživo na festivalu Fantastike koje treba da se održi pre 3 dana, ja mislim, u Domu omladine u Beogradu. Nažalost, zbog sveopšte situacije, vanrednog stanja i ostalog, to se nije desilo, tako da ne možete pobeći nas i mi ćemo to da vam ispričamo uživo sada. Mi naravno pričamo o FRP-u, o D&D-u i svemu tome i sad nećemo da počinjemo onu dosadnu priču šta je FRP, šta je D&D, kako se to igra, šta mi sve treba i tako to. Jedan od tih videa naći ćete i bit će mnogo bolja produkcija, imaćemo zapravo kameru koja snima mnogo veću rezoluciju i mene će da glumi Miloš Biković. U svakom slučaju, poenta je da sada hoćemo da pričamo o jednoj od tih tema vezanih za FRP, a to je kako da napravimo one shot, odnosno jednokratnu avanturu. Pa sad, šta za vas znači jednokratna avantura i zašto bi to neko hteo da gleda? Ajde, recimo Luka, ti možeš da kažeš. Jednokratna avantura je zgodna kad nemam baš mnogo vremena ni inspiracije da smislim da smišljam celu kampanju koja će traje sad mesecima, godinama i tako dalje. Zgodnije mi je da imam neku ideju za neku kratku avanturu, nešto interesantno i hoću da ubijem jedno veče sa društvom, kako se zove, da ih okupim, da igramo nešto što nam je svima zabavno. Tako da su one-shotovi otprilike savršeni za to, u malim dozama. Za mene je zapravo one shot jako bitan zato što mogu da testiram buildove koje nisam probala do sad, mogu da testiram karaktere koje nisam probala do sad i mogu eventualno da testiram neke backgrounde koje nisam probala i tako dalje, koncepte koje sam htela da probam, a nikad nisam imala prilike, jer u one shotu se ne počinje od levela 1, one shot je zaista diskrecija DM-a. Mi često igramo recimo na levelu 3, na levelu 5, čak i na levelu 10. Tako da za jedno veče mogu da osetim kako izgleda neka druga klasa, kako izgleda multiclass, kako izgleda prosto karakter koga sam htela da igram na višim nivoima u glavnoj kampanji, ali glavna kampanja traje predugo i nikako da dođemo dotle i tako dalje. Postoji mnogo razloga zašto želimo da igramo one shotove. I da, još jedna stvar, posebno za nove igrače i nove DM-ove, one shot nam daje osjećaj kao da smo nešto zapravo postigli za jedno veče, odnosno završili smo jednu celinu koju obično ne dobijamo u kampanjama, osim ako nemate zaista dobrog DM-a koji pravi zaista dobre cliffhangere i koji vam daje zaista nekakav osjećaj accomplishmenta, što se kaže, kao da ste nešto završili za to veče. Ali opet to je teže postići u dužim kampanjama nego u one shotu. Evo, ono što je zanimljivo što sam ja skontao da se često radi, da one shot nekad nastane otprilike iz nužde, zato što se dešava da igra se neka regularna kampanja i neko ispali. Sad, to, kad kažem ispali, to je možda opravdano, možda je, bolestan ili jednostavno ne može zbog ko zna kakvih obaveza, ali često se desi, fali nam igrač ili neka druga ekipa je u sastavu i onda sad ne možemo baš da igramo bez tog ključnog igrača, mislim ključnog,
bez tog igrača Grota da nastavljamo priču koje je taj lik deo. Svaki partij ima bar jednog. Da, realno. I onda je samo ideja da treba da hoćemo zapravo smo se nameračili da igramo FRP to veče i čekali smo to cele nedelje i otprilike želimo da se nešto igra i onda tako nekako one shot nastane po nekom principu, što uvek nekome se neka ideja vrti po glavi i kao, ok, ja mogu ovo da smuljam za večeras, ako svi hoćemo da se igramo, i onda to je nekako dobro, jer ja mislim da postoji i očekivanja i onda ljudi vole one shotove zato što eto to, kao da to zadovoljavamo svoj nedeljni fiks, a s druge strane nije sad, svi očekuju samo jednu stvar, to je da se lepo zabavi i neće sad očekivati ne znam nija kakvu priču, mislim one shot u krajnjem slučaju može da bude mi ubijamo ogra 2 sata. Ili zmaja. Tako da to je skroz legit. Tako da ne znam, ono što nismo rekli možda da je one shot dobar za to kad neko, baš za onaj moment, neko pita kao kako izgleda taj FRP, kako izgleda taj D&D, hoćemo mi da igramo. I onda u tom nekom smislu pozovemo jednu osobu ili više novih osoba i onda napravi se neka avanturica za njih koja će im onako dati tu neku sažetu ideju kako to izgleda. Mi smo zapravo postigli jako dobre rezultate na Gamesconu i pre toga na praktično kad smo obeležavali Gygaxovu smrt 4. marta prošle godine u klubu Hidra. Vodili smo 2 naša modula, one shotove isto, gde smo zapravo videli, odnosno upoznali dosta mladih ljudi, čak i starijih ljudi koji nikad nisu probali da igraju i prvi put su sa nama imali prilike da probaju da odigraju jednu avanturu. I bilo nam je jako drago da vodimo tim ljudima zato što smo videli da su se baš lepo zabavili. Vodili smo za više stolova jednu istu avanturu koja je imala drugačiji ishod sa svakim stolom, tako da to je još jedna interesantna stvar. Neki od tih ljudi su se kasnije i povezali i razmenjivali su svoje iskustva iz tih modula i tako dalje i prosto to je divan način da uvedete ljude u hobi. Da, ja mislim svako od nas je u sopstvenoj režiji konvertovao novi igrač, to jest napravio nove igrače, jer ljudi oko nas slušaju o tome čime se mi bavimo, pa ih onda i zainteresuje, hteli bi to da probaju i onda najbolje je da ih ne ubacujemo sad u neku kampanju koju već imamo, da ne kvarimo i već postojećim igračima i da ne postavimo neka prevelika očekivanja pred nove igrače, nego da jednostavno napravimo nešto kratko, slatko, što će njima lepo da prezentuje kako izgleda igranje tog FRP-a ili D&D-a ili kojeg god drugog sistema i da im priliku da okvase prste, vidi kako im se to dopada i da li hoće da nastave sa tim. Da, to je ono što ste rekli, to je što se, da kažemo, implicira, što tu nema neke obaveze, u smislu i ti novi ljudi ne bi hteli, kaže, sad ću da se obavezujem, sad ću ja svakog petka da igram neku kampanju 100 godina ili šta ako se meni ne dopadne, a neko hoće da se igra sa mnom i tako to. Tako da je možda dobro što se baš za nove igrače nekako smanji taj pritisak kada se igra one shot. Tako je. I svi znamo one ljude, odnosno imamo one prijatelje koji pitaju a kako se u D&D-u pobeđuje. Ovo je možda najbolji način da im se predstavi koncept igre u kojoj pa svi pobeđuju ili svi gube u isto vreme. To je zapravo sam gledao nekakvu diskusiju relativno skoro gde su ljudi pričali kao, baš je bila tema kako pobediti u D&D-u. I zapravo čuo sam razne tako priče šta, kako, zašto, kao šta bi bili argumenti za tu pobedu i to se ne misli pobeda u smislu, ne znam, ja sam bolji od ostalih ili završio sam, ne znam, kampanju ili šta već, nego ne znam, oni su se više osvrnuli na onaj moment kao pobeda kao win, kao ja sam došao i ja sam bio super i bio sam zabavan i svi su se zato zbog mog angažmana bolje proveli. I onda, i to je neki način kako da se pobedi. Sad, do toga, o tome ćemo pričati nekom drugom prilikom, a sad ajde da se vratimo na one shotove, kako se pripremiti.
to je ono, neko... Mislim, za one shot rekli smo im, znači, obično je to nešto što mogu da smuljam za jedno veče ili već imam neku ideju. Ključno je oformiti šta hoćemo da ispričamo u tom one shotu, šta hoćemo njime da postignemo. Ja volim da pravim paralelu da su kampanje kao serije, svake nedelje ili svake druge nedelje, zavisi koliko se često igra nova epizoda, a one-shotovi su kao filmove, znači cijela priča mora da se ispriča u jednom malo dužem vremenskom okviru, ali treba da se ispriča za neko kratko vreme, bude kratka, jasna i tako dalje. I filmovi su recimo za mene jako dobar izvor inspiracije za to kakav za neki one-shot, tipa hoću da izvedem, ne znam, hoću da ispričam Die Hard, samo neku fantazijsku verziju. To je recimo sasvim legitimna ideja za neki one shot. Moja recimo inspiracija čak i za jednu od kampanja su bajke i priče za koje malo ljudi zna. Obskurni romani koje niko nikad nije pročitao osim mene i možda još par ljudi na planeti. Ali da, generalno neke priče koje mogu da se pretoče u recimo film od 2 sata i onda računam da će one shot trajati duplo duže od tog filma zbog izbora igrača, zbog ne znam, rolanja, zbog kombata i tako dalje. I onda negde otprilike na 2 sata filma dodajem još 2 sata akcije u samom frpu. Tako da, recimo, 1001 noć je meni bio divan resurs kad sam počinjala da vodim nešto ranije i generalno to mi je jedna od ideja, pa onda, ne znam, grčka mitologija, isto kratke priče, kratke legende koje se spajaju u praktično jednu ili ti jedan one shot mogu da se opet izvedu kao jednovečernja avantura i tako dalje. Znači, gde god možete da nađete inspiraciju, dobila sam poklon od Zuma, gde god možete da nađete inspiraciju, definitivno oslonite se na te izvore, samo gledajte da budu kraći, znači da to ne budu neke epske priče koje se nastavljaju u 100 tomova. Sad, naravno, postoji i onaj moment ako se igračima svidi taj one shot, ako im se svidi ta priča, uvek to može da se nastavi dalje i da od toga nastane kampanja kasnije. Tako da je možda uvek dobro da se ostavi, da se napravi closure, ali da se ostavi možda prostor za eventualno neku kampanju dalje. Da, to je onako... Da, to je onako najveća zamka zapravo one shota, što to retko kad bude one shot. Odnosno to što nama se učini da, ne znam, možda ima premalo stvari, da hoćemo, ne znam, da opišemo da bude i nekakav razgovor i nekakva istraga i nekakvo, kako ja kažem, i nekakav fight, odnosno nekakva kombat, akcija, nešto. I onda se nama, kad napišemo, odnosno napravimo neki koncept, učinimo nam se, kao ovo je premalo. I onda se zapravo desi da one shot postane two shot ili mini kampanja ili tako nešto, gde se jednostavno oduži priče. Ili može da se desi da igrači vole baš da roleplayuju i onda oni krenu da u priču sa, ne znam, guildmasterom koji njih samo treba da im da task, a oni krenu ko zna kakvu priču o njegovom backstoriju i tako to i onda završi ko zna gde i sa još ko zna kakvim stvarima. Tako da to je ono što se redovno dešava. Mislim, to je sve ono što je uobičajeno, izvini Marina, sve ono što je uobičajeno i za normalnu kampanju, DM napravi nekog NPC-a koji samo treba da bude, što bi rekli, quest giver ili samo da da neke potrebne informacije, ali igrač se zakače za njega i to onda sad odvede priču u ne znam kom pravcu. Iste te zamke postoji u one shotu. Da, ali to je fore što one shot nekako desi se da možda je posle teško okupiti tu ekipu ljudi i onda nekako uvek je onaj moment kako one shot trebalo da se završi za jedno veče, onda igrat ćemo ga sada pa ćemo ga završiti za mesec dana. I onda, između ostalog, to je zašto pravimo ovaj video, da biste to izbjegli. Tako da, u svakom slučaju, poenta je, samo kažem, možda nekad treba samo voditi računa o toj strukturi da ne bude previše stvari.
Ja nekako volim o sebi da razmišljam kao nekoj babi koja sedi pored vatre i priča ljudima priču. I te babe obično završe tu priču to isto veče, zato što moraju da legnu da spavaju. Tako deca moraju na spavanje. Tako je, i deca i baba moraju na spavanje. Tako da, hoćemo da završimo priču, jel? Pa ništa, jel imate vi neke ideje kako da to izbegnemo? Sad ovako, dakle, bitna stvar je obično, to je ono, ne znam kako beše, ono da imaš uvod, razredu, zaključak, to je bilo, ja mislim, još ono u osnovnoj školi pri pisanju sastava i takvim stvarima, i onda zapravo jednostavno drži se to. Dakle, ima nekakve, ajde da kažemo uvod, razredu, zaključak, da budu nekakve 3 scene, uslovno rečeno. Jedna scena je nešto gde se ljudi malo upoznaju sa svojim likovima, upoznaju se sa okruženjem, šta se od njih traži, da malo, to je bukvalno onako neki test drive, da oni probaju malo te likove da provozuju, da vide šta mogu, šta znaju i slično. I tu da kažemo priča kreće da se zahuktava. U tu neku razredu, tu idemo onaj kao glavni deo gde oni zapravo odrađuju sve svoje pripreme, rade ono što im treba da bi završili svoj quest i onda taj zaključak bude, ok, mi imamo konfrontaciju ili izvođenje tog hajsta ili šta već i onda kao završavamo s time. Ali sad, da li to, mislim, tako prosto ne mora biti, jer uvek možemo ubacivati mi nekakve zaplete i slično, ali više poenta da se zadržavamo na nekakve 3 scene. Dakle, jedna scena, mi putujemo od mesta A do mesta B, usput možda imamo nekakvu prepreku, što nas čini da se malo bolje osetimo, da osetimo naš parti, ko šta može, ko šta zna i da vidimo uopšte kakav je setting. To je ono nešto što bi možda moglo da bude recimo neko istraživanje, ne znam, traže knjigu starostavno u biblioteci ili može da bude ili od, ne znam, nekog lokalnog mistika koji se jako krije i ne izlazi godinama. Onda ima drugi, ili alternativnog može da bude mini fight. Ali poenta je u tome da to ne uzme mnogo vremena. Taj nekakav drugi deo bi bilo pripreme za taj zaključak, to je pripreme za kraj fajta. Hoćeš da uskočiš? Hoću da uskočim. Samo jedna stvar, možda nije baš skakanje s teme na temu, ali jedna bitna stvar u uvodu i generalno u toku celog one-shota, posebno ako igrate sa novim igračima, odnosno ako oni to tek kreću da rade i ako ne mogu da se snađu i ako možda nisu dovoljno slobodni jedni sa drugima, gledajte da im ne ostavljate mnogo prostora da pričaju jedni s drugima sami u partiju, zato što to vrlo često, iako generalno je savjet da oni treba da pričaju međusobno naravno, ali to će vrlo često da rezultuje neprijatnom tišinom i pa ne znam, umesto da rezultuje nekim konkretnim produktivnim razgovorom, odnosno neće prosto ništa da se dešava i to će da traje mnogo dugo. Znači, iako ste DM, iako to umara, treba da pričate više sa njima, odnosno NPC-evi treba da ih engageuju više. A ako im je lakše, možda eventualno ubacite vašeg lika koji će da ih prati kroz jedan deo te priče, da ne bi došlo do neprijatne tišine, da ne bi došlo do kočenja cele priče, jer to sve uzima dosta vremena. Tako da je možda najbolje da vi kao DM engageujete svakog od njih i da polako, organski, prirodno oni krenu da razgovaraju jedni sa drugima i da kuju planove i tako dalje. Da, to je baš super savjet u principu, jer to se dešava i to je ono što moramo da obratimo pažnju. Najizazovniji posao DM-a je baš na tom samom početku, odnosno da krene da se kotrlja, da oni gurnu tu stenu niz sa planine i da to kao uzme svoj mah i poslije će već da se uhvati nekakva inercija, dakle igrači će znati taj lik to sam ja bi ovo uradio, ja ovo ne bi uradio, ja bi ovo možda znao i uopšte osjećat će se da kažemo malo opušteni da probaju šta sve mogu da urade sa svojim likom, ali to možda najbitniji moment da u tom nekom uvodnom delu bude dosta te ekspozicije, pa ekspozicija da bude što
kroz drugi igrače, što kroz taj neki moment. Ja volim uvek da se baci par kockica odmah na početku, eto čisto ljudi da bukvalno da osete. Evo, baci neku percepciju, a ti misliš da je on malo, da on ne znam, ne voli patuljke, recimo. Ili šta god, to bi bio insight pre, ajde. Ali ne znam, tako nešto, percepcija, misliš da vas možda neko prati. To da li ih neko prati, to može da bude neki lopov koji možda hoće da ih opelješi, pa nebitan za priču, ali čisto da se bace neke kocke, eto, kao krenuli smo. Ja bih se nadovezao na vaše savete, mislim kao i inače kad igrate kampanju, važi isto pravilo kao i kad igrate one shot, a to je da morate da poznajete svoje igrače i da u skladu sa time prilagodite avanturu i to kako ta avantura teče, one shot ili duža avantura, tome šta oni, da kažem, u čemu oni uživaju, naravno, tako i da to i vama bude uživanje. Ako imate neiskusni igrača, onda je Marinin savet savršen i Marinin Vukov. Znači, prvo ih malo pogurajte, dajte im da rolaju kockice na početku, čisto se opuste da vide da to nije ništa strašno, onda dajte im posle vremena malo više za eventualnu interakciju, nemojte odmah da bacate u kombat, jer onda novi igrači će se samo zbuniti pred svim tim o kojim sve brojima treba da vode računa, šta sve oni mogu da rade i tako dalje, dajte im malo vremena pre nego što dođete do toga. S druge strane, ako imate iskusnije igrače, onda možete, s jedne strane, da pustite da uvod bude malo duži, da pustite da se oni među sobom malo interaguju, da se malo hvale svojim novim likovima, ili možete odmah da ih bacite u neki mehanički izazov tipa borba ili deg ili jurnjava za nečim i tako dalje. Naravno, treba da razumete i šta prija vašim igračima, da li su oni koji više vole akciju, da li su oni koji više vole malo neku intrigu, neku priču, neku misteriju, ili traže nešto treće, nešto potpuno, nešto blesavo, onako van potpuno nekog konteksta, tipa u podrumu lokalne kafane pronađen je vanzemaljac koji prodaje svemirske pečurke i to je recimo ideja koja može da bude zabavna za one shot, kao odmor od neke malo veće opsežnije priče. A da se nadovežem na to, znači kao što u kampanjama imamo Session Zero gde zapravo pozovemo sve ljude, pitamo ih, ne znam, šta bi oni voleli da igraju, kakve likove bi voleli da igraju i tako dalje. Session Zero za one shot može da bude grupa na Facebooku gde ja pitam, ljudi, šta vam se igra? I oni mi kažu, znači ta tematika i ja smislim sve ostalo, znači smislim likove, smislim setting, smislim sve i bukvalno ih samo ubacim u to. Znači, za one shot je ideja da to bude onako light-hearted, odnosno da to bude onako jednostavno, da ne bude previše komplikovano, zato nam ne treba neki dugačak uvod u to. Znači, nego samo da znam otprilike šta oni vole, šta žele da igraju, šta žele da vide, kakve likove otprilike žele da igraju, to je to. To je sve što mi treba. Ali da ne dužim to, Vuče, nastavi slobodno sa onim, sa razredom i zaključkom. Zapravo ja sam hteo sad malo sad to opet skačemo, ali hteo sam da se vratim zapravo na tu priču oko toga to šta želite da igrate i šta želiš da vodiš. U smislu da su one shotovi nekad super iz taj moment kao ajde da napravimo, ne znam, hoću da napravimo setting sa nekakvim takvim baš likovima koji će nešto da rade i da probamo određene neke nove mehanike i tu dođe moment te kao, ne znam, igramo, hoću da se odmorim od svog starog varvarina i hoću da probam kako funkcioniše taj neki ludi vojnik. Tako da, to je onako dobra stvar, ali ono što je bitnije, da se one shot zapravo, da je dobar moment da se odredi neka specifična stvar, kažem, kao šta nam se igra. Tako, mislim, počinjemo od toga kako sam napravio jedan od ovih naših one shotova, odnosno lov na zmajeve, gde sam shvatio da, ako bismo igrali kampanju, to će da traje, ne znam, može trajati godinama dok zapravo neko ne dođe na nekog zmaja koji bi mogao da se igra, protiv koga bi igrači imali šanse dok oni izleveluju svoje likove i slično. I onda smo uradili tako da, evo, kao dali smo likove koji su 8. nivo i evo vam jedan mali zmaj koga treba da ulovite. I samo to. Tako da mislim da i Luka i Marina su imali neke svoje, da kažemo tako,
baš događaj koji su hteli da proigraju i da su, kažem, one-shotovi bili baš super stvar za tako nešto. Da, sad si mi dao lep šlagvort i pomenuo si setting, znači meni su recimo one-shotovi super da kad hoću da zainteresujem igrače za neki setting ili svet u kojem hoću da im vodim nešto u budućnosti možda, da povedem one-shot u nekom događaju istorijskom u istoriji tog fantastičnog sveta. Naprimer, i Marini i Vuku sam svojevremeno hteo da reklamiram jedan od sveta u koje sam hteo da igram, Eberron, i onda sam za potrebe toga odlučio da povedem one shot koji se ispostavilo da je zapravo prerastao u mini kampanju, tako da sam upao u jednu od onih zamki, ali bože moj, svi se dalje zabavljamo. One shot koji je bio orijentisan na lov na vukolake, događaj koji se dešavao recimo 600 godina pre trenutnog metaplota, ali je bio super da im ilustrujem kakav je Eberron svet, šta se mogu da rade u njemu, šta je drugačije u odnosu na neke svetove koje su do sada iskusili i da se ja, koji do tada njima nisam vodio, da im pokažem kako ja vodim. I meni je prodao Eberron, čisto da kažem, pošto sam se baš primio na svet. Ja sam recimo vodila neki Feywild davno, koji je bio napravljen kao one shot, koji je zapravo bio retelling, odnosno prepričavanje, da kažem, priče o Hadu i Persefoni, s tim što je taj Feywild, da kažem, više bio dodir materijalnog sveta sa Feywildom, nisu kompletno ušli u Feywild pa da vide kakav je to haos, ali mislim da sam uspela da im uspešno prodam tu priču o svetu koji je dizajniran, koji je tako lep, ali dizajniran da vas ubije, i u kome vreme teče drugačije i gde je sve potpuno čudno, gde se trguje snovima, gde se trguje sećanjima, ne novcem i tako dalje. I evo sad igramo jednu od kampanja koja traje već neko vreme u Feywildu. Da, Feywild je isto jedan od tih zabavnih settinga za pa baš dobar recimo za one shot, po principu ako se setimo onog filma Lavirint, bukvalno može tako nešto da se proigra kroz one shot u Feywild. Da, definitivno. Sad što se tiče opet pripreme, ono sad, tu je opet ima raznih pristupa tome, neki ljudi vole da rade sa pre-made likovima, neki ljudi vole da prave svoje likove, jako im je bitno da imaju tog napravljenog lika, da oni prođu kroz taj proces, da mu biraju skillove i tako to, i to ima smisla u nekom smislu, ok, razmišljam, moj lik, evo, background noble, ali kao on će da uzme skill, ne znam, perception, zato što išu da lovi ili šta već. Tako da to je za neki igrače dosta bitno, ali sad ja sam možda više fan toga da u ovim one-shotovima ljudi jednostavno dobiju lika i kao evo ti, pa sad, da li će to da bude, ja sam smislio imam 5 likova koje možemo koristiti, pa vi vidite ko će bude koji, ili da, ko što Marina reče, da mi na chatu samo napišete, ja bi da igram Dragonborn Sorcerera, Dragon, kako se zove, Lineage, pa ja sad napravim nešto na brzaka, ili kažem, ok, napravi ti svog lika na brzaka, ali opet kažem, ja sam možda fan da budu pre-made likovi za one-shotove. Da, ali pre-made likovi bez backgrounda, bez nekih, ne znam, komplikovanih priča, bez fizičkog opisa, generalno samo statistika, odnosno statovi na šitu i onda tokom tog one-shota dozvoljavamo igračima da prosto dođu do nekih svojih, da kažem, ideja, odnosno prave ličnost tog svog lika kako igraju. Znači, to je ono što bude isto interesantno, zato što onda taj modul nikad ne bude isti. Pa ja bih samo rekao da ne mora baš uvek bez backgrounda, ja bih sam se složio da ne bude previše optional background, ali neki background je potreban čisto da bismo znali zašto je taj lik koga smo mi već napravili, zašto je taj lik tu, šta je njegov cilj u tom
one shotu. I ja sam takođe pobornik toga da sam napravim likove za one shot, jer opet pomoću likova hoću da ilustrujem nešto u okviru tog one shota. Ali ako imam igrače koji su upoznati sa svetom i koji su iskusni igrači u smislu mehanički, onda ne osjećam problem sa tim da ako imamo dovoljno vremena na raspolaganju, da dam njima dan, dva da pripreme sami likove za tako nešto. Ja volim isto, ovo što je Luka rekao, volim da se ubaci background neki za lika, zato što pogotovo kad neko tek tako dođe, evo ti lik, kao igraj, da može možda malo više da se uživi u celu tu priču, ne znam, osim toga što je, ne znam, evo, lik koga je Luka igrao, osim toga što je Warlock i Patuljak i tako to, da bude neka priča da je on, ne znam, mornar, da su njega napali pirati, da su ti pirati potopili njegov brod i to i dalje par rečenica i da je tako on u stvari došao do svog patrona koji neki kako se to nije Great Old One, nego je nešto više kao Kraken, Giant Squid. Great Deep One, da, tako je. U suštini, zašto taj lik hoće da lovi tog zmaja? Tako je. A opet i damo neku, da kažemo, to je par rečenica, a sad opet dovoljno je vague sad ko su ti pirati, gde je on plovio, zašto bi Patuljak bio mornar, to su sad sve priče koje su do igrači. Tu je dobro ovaj moment što je Marina rekla kako da izgleda lik. To je baš super da nekako, to sam vidio u nekoliko ovih one-shotova se ponavljalo, da jednostavno je kao, ja pitam kao, ne znam, kakva je moja kosa ili šta već, ili odeća, ili imam nakit. I onda kao GM koji nije o tome razmišljao kaže kako god. Mislim, ja prvi bih rekao kako god. I onda igrač se tako više smisli te detalje i kroz te detalje se dodatno uživljava u lika. Da. Tako učini tog lika svojim. Ja nemam šta da dodam. No further questions. Pa dobro, ne znam, u svakom slučaju, to je bitno, još jednu stvar bih ja dodao za likove. Volim za one shot, treba pored te neke, da kažemo, motivacije lika, ja volim da možda ubacim neki začin da možda neko od likova ima neku skrivenu agendu. Koja je tu usput? Pa sad, ne znam, ako smo krenuli sad, likovi su tu koji treba da isprate karavan od tačke A do tačke B, sad ovo improvizuje od prilike, i u svakom slučaju i to je quest za ceo tim. Međutim, recimo za jednog igrača da kažem, ok, ti si zapravo assassin, ti treba da ubiješ ili, ajde, da ne budemo skroz nasilni, ti treba da ukradeš određenu stvar iz karavana, pa sad ti vidi kada ćeš to da uradiš. I onda to je onako, da kažemo, dodajemo još jedan dodatan moment intrige, da kažemo, za animacije za igrači, to može da povuče još nekih kao dodatnih priča koje mogu isto biti inspirišuće, u smislu može da se desi da recimo taj jedan igrač kaže drugima kao ja treba to da ukradem, daću vam ja moje pare, ili će da se krije od njih pa da kaže, da izmisli neki super zabavan, super zabavnu laž šta on zapravo radi. Tako da to je ono što isto volim da stavim u likove. Pa htjela sam samo da kažem, kad smo već kod likova, ja bih da spomenemo malo i one druge likove koji nisu naši igrači, a to su NPC-evi, osim ako Luka ti nemaš još nešto da dodaš za... Ja bih samo da se nadovežem na ovo Vukova, pa onda ti prepuštam priču o NPC-evima, zato što sam ja također ljubitelj, ja sam također ljubitelj takvih začkoljica. Jedino što morate kad radite tako nešto kao DM-ovi da budete oprezni u smislu da pazite kakvom ćete igraču to da date. Jer ima igrača koji s tim umeju da se snađe da pretvore to u izvor, da daju tome dodatni nivo zabave, intrige i misterije i tako dalje. Ima igrača koji onda ne znaju kako da se snađu u svemu tome. Ja sam svojevremeno vodio neki one shot u kojem su svi išli da unište neki uređaj koji je kontrolisao umove ogromnog broja stanovnika, ali sam jednom od igrača dao da bude izdajnik i da radi zapravo za ljude koji su održavali taj monolit.
I to je ispalo fantastično. S druge strane, recimo, kad sam pokretao one shot sa vukodlacima, Marina je dobila da bude vukodlak. I ona se super snašla u tome i to je bio sjajan dodatni zaplet, ali opet znao sam da, recimo, mogu Marini tako nešto poverim ili tom igraču sa vremena, znao sam da će on umeti s tim da se izbori kako treba. Samo tako da to je sjajan izvor zabave, samo morate budete oprezni kad to plasirate. Da, pre nego što nastavimo sa NPC-evima, pošto vidim da se sve više ljudi uključuju u stream, slobodno sva vaša pitanja i predloge ostavite u komentarima ili u suggestion boxu na našem kanalu, pošto ćemo proći kroz to na kraju. Naravno, pričat ćemo malo i o tim vašim pitanjima, odnosno odgovorit ćemo koliko god dobro možemo, da kažem, koliko je to u mogućnosti. Tako da, sad su u pitanju, odnosno došli su na red NPC-evi. Kako napraviti dobrog NPC-a, kako se postaviti prema NPC-evima, zato što je to zamka u koju se često upada, i kako napraviti, odnosno kako osmisliti borbe, odnosno kako napraviti protivnike, a da to ne traje 3 milijarde godina, što je opet još jedna od zamki u koje novi DM-ovi upadaju. Znači, ovo kažem isključivo za mlađe DM-ove, ovo nije za vas koji ste već iskusni, koji znate kako to da radite i koji ste već u tom, da kažem, u toj mašini i koji imate svoju proceduru. Dakle, što se NPC-eva tiče, najbitnija stvar je da se nikad ne vezujete za njih. Treba postojati nekoliko bitnih NPC-eva koji će praktično da vode priču, odnosno koji će da triggeruju određene momente u priči i to je super stvar. Međutim, ne treba se vezivati za njih u onom smislu, ne treba da ih volimo zauvek, ne treba da se udajemo za njih, ne treba da se trudimo da oni ostanu živi do samog kraja i tako dalje, jer to je sve nešto što se menja. Igrači često, zavisi od grupe do grupe. Neki igrači će želeti da, putuju zauvek sa tim NPC-em zato što je on tako divan. Neki igrači će hteti da ubiju tog NPC-a zato što ih nervira. Neki igrači će pokušati da ga na neki način prevare, da ga opljačkaju, da ne znam. Znači, padaju mi na pamet razne stvari koje možda ne bi trebalo da kažem, ali generalno da, nikad ne znate kako će vaši igrači da se postave prema tim NPC-evima. Tako da uvek treba imati backup, ne plačemo kad NPC-evi umru i u principu to je to što se tiče vezivanja. Jel imate vi da kažete još nešto pre nego što nastavimo? To je ono da ne možeš zapravo da skontaš kako će igrač da reaguje na nekog NPC-a. Jer može bukvalno da se desi da ti napraviš NPC-a koji je dobri, fini, dobri paladin koji će svakome pomoći i želi da pomogne igračima iz sveg srca i slično. I onda igrači će biti ovaj nešto smera, ovaj hoće da zajebe, ovaj nešto, ne znam, ne verujem, i da će da se postave prema njemu totalno neočekivano, ili opet da ćeš napraviš nekog lika koji će bude, ovo će da bude zlikovac koji sve vreme pokušava zapravo da ih prevari, ili pokušava nešto koji je odvratan lik i prevarant, i to se vidi kroz neko interagovanje njega sa svetom, dakle ne čak ni s igračima, i da igrači budu ovo nije loš lik, možda bi trebalo da ga unajmimo. Tako da sve očekivanja bacite sa strane, samo je to moment napravite lika kako ga osmislite, da li je on prevarant, da li je on dobar, da li je annoying, da nervira ljude, ne znam, sad neki GM-ovi vole da rade smešne glasove za svoje NPC-eve ili akcente i tako, to ja prvi to mnogo volim da radim, ali pa sad dajte mu govornu manu ili tako nešto, mislim, i kako se zove, poenta je samo osmislite lika i to je to, nema život lika će u svakoj toj, svakom one shotu biti verovatno drugačiji i onda može negde preživjeti, negde ne, i nemojte ako igrači zapravo ne žele da sarađuju, nemojte ih terati da 100% da rade sa tim jednim likom. Ti NPC-evi su the expendables.
Tako da možda je dobro imati, mislim, što se nekako što se mene tiče nekako kroz moje iskustvo, ja sam shvatila da je dobro imati jednu stranicu u OneNote-u ili u vašem binderu ili šta god da koristite, treba imati stranicu sa imenima, zato što će likovi često da vas pitaju kako se zove, ne znam, svirač s desne strane bliže bliže, ne znam, tom stolu kod WC-a ili tako nešto, gde ste vi u fazonu, molim, ili ko? krčmareva žena. Ili krčmareva žena. Treba imati definitivno spisak imena, jer ne želimo da izmišljamo te likove pojedinačno. Treba možda da napravite, i ovo možete da koristite naravno za svaki one shot, znači postoji nešto što se zove aseti, kao u videoigrama, to ćete napraviti i za vaše frpove i reciklirat ćete to stalno. Dakle, napravite kategorizaciju, ne znam, commoneri, NPC-evi koji su tu negde blizu PC-eva, odnosno na sličnom su nivou, i adversaries koji su definitivno iznad PC levela. I onda koristite stat blokove bukvalno iste za sve. Osim ako nemate nekog bossa koji je definitivno challenging ili neke posebne NPC-eve koji su adversaries, koji su zapravo više bitni za priču i koji moraju da imaju neke specijalne skillove i tako dalje, ali za sve ostale NPC-eve koji su praktično nebitni, koristite iste stat blokove. Ako niste sigurni kako da napravite te stat blokove, nemojte da listate po knjigama, da idete kroz gomilu i gomilu stranica. Na internetu postoje divni resursi. Donjon, na primjer, ja volim da koristim zato što mi daje tabelu challenge ratinga, koliko je otprilike, ne znam, kakav je difficulty za kakav party, znači ako imam 3 lika level 5, koliko mogu čega da im dam i kako će da se snađu otprilike u toj situaciji. Znači, takođe na Donjonu postoje već pregenerisani, vrlo jednostavni stat blokovi koje možete da koristite. Pretpostavljam da postoji još gomila sajtova sa kojih to možete da skinete, ali nemojte vi da se upuštate u pravljenje endless likova, jer ćete da izgubite mnogo vremena i pre nego što ste počeli one shot. Eto, to je neki moj savjet. To za one shot definitivno ne raditi, baš jer cijela poenta one shota je da budete ekonomični sa vremenom. Mi ćemo staviti link za Donjon u videu na YouTube-u, tako da ćete lako moći da pronađete za one ljudi koji ne znaju. Sad, ja samo hoću da dodam jednu zanimljivu stvar, dakle ovako, ja sam čovjek improvizacije i onda drugim rečima lenj i onda često tako neke stvari ne pripremim. Ali imam jednu zanimljivu tehniku kako da zapravo na licu mesta izmišljate imena. Uvek možete da radite to sa, recimo, da uzmete neko strano ime i da zamenite jedno od slova sa, recimo, X. I onda kažemo, ako imamo ime Paul ili Paul, i onda imate ime Xaul, Paksul, Paux i tako nešto, i ono, bilo koje slovo zamenite sa X i to zvuči dovoljno strano, a opet vi nemate preterano da, ne znam, da kažete, nemam pojma pred družinom. Vuče, koji ti je piše ono najnoviji alias? Hex? Ne, u poslednjem frpu koji igramo. U poslednjem frpu? Dorianov Kane. alter ego, ali alter ego. Spectror. Tako je. Ja samo da se nadovežem na Vukov komentar, to je sjajan način za generisanje imena. Dobar način za generisanje likova je naravno da iskoristite nekoga koga znate. Recimo vaši NPC-evi hoće da imaju mnogo dužu interakciju nego što ste, to je vaši PC-evi, izvinjam se, hoće da imaju mnogo dužu interakciju nego što ste vi planirali sa krčmarom ili ženom, i sad vi treba da osmislite još malo tog lika, sem što imate ime, treba tom liku još nešto. Zamislite prvu osobu koja vam padne na pamet koju znate ili koju ste videli u filmu, glumca, pevača, šta god, i izmenite i ispričajte otprilike kako vi opisujete tu osobu, i to će u većini slučaja biti dovoljno da igračima da iluziju da ste se vi pripremili mnogo bolje nego što realno jeste, i zadovoljit će sve potrebe koje imaju za one shot.
Još jedan komentar koji sam htio da dam, apropo vezivanja DM-a za NPC-eve, a koji može da se desi posebno ukoliko vi pravite likove za igrače. Nemojte ni vi da se vezujete previše za te likove koje ste napravili. U smislu da nemojte da sad očekujete da to što vi ste zamislili tog lika sa tom nekom mini pričom koja je prethodna i vi mislite da bi se on ponašao na određen način. Nemojte da insistirate na tome. Pustite igrače da igraju te likove kakve ste im dali na svoj način, nemojte da se desi ono kao, pa ne bi on tako uradio i tako dalje. Pustite njih da uživaju sa vašim kreacijama onako koliko god mogu. Tako da to je još nešto bih ja samo htio da dodam. A opet savjet za igrače, s obzirom na to da smo u one-shotu, svašta se dešava, moj cilj nije da moji igrači prežive u one-shotu, jer iskreno baš me briga, dok je u kampanji nekako se više vežem za njih pa gledam da ih ne ubijem baš ako ne moram, ali... To mislim da zavisi od DM-a, Marina. To jeste, ali u one-shotu nekako... ginu ljudi, kako da kažem. Da, može da se desi nešto, neki nesrećni slučaj. Ja se trudim da ih održim živim do kraja, a onda na kraju ko preživi pričaci. Taj fazon, ja otprilike tako gledam. Sad, da se vratimo opet na ono što počeli smo pričali smo u uvodu, sad u onaj moment razred za zaključak, odnosno... Kad smo mi pričali o tome? To smo pričali još u pretprošlom videu. Ako želite da vidite, premotajte nas. Ali ne unaprijed, to još nije snimljeno, kao što smo ustanovili pre sat vremena. Možete da slomite vremensko-prostorni kontinuum, a to ne biste želeli na svojoj savesti. Pogotovo ne u ova vremena. Tako da opet nađemo na ovoj razredi, odnosno to je ono kao stvar kako osmisliti tu priču. Dakle, pričali smo da je to dobar moment, ne znam, dobar moment je da je neka inspiracija iz filma ili neka epizoda ili neki strip ili šta god. Ali ono što je zanimljivo je ako hoćete da idete drugom pričom, odnosno kao ne znam, ja sam sad to nešto razmišljao u mojoj glavi, vrtim to neko vreme, kao hoću baš da napravim neki D&D one shot sa orijentalnim modulima, to je s orijentalnim arhetipovima za klase, u smislu, monk naravno, ali ne znam, kod fighter ima samuraj, kod barda ima neka varijanta da se napravi gejša, kod, ne znam, roga, samo uzmeš asasina i to je ninja i tako to, i ja sam razmišljao, ja hoću da napravim sa tim likovima, da vidim kako će da se ponašaju, i onda kao kakvu priču napraviti. Sad, i to sad ću da budem štreber i da ubacim književnu teoriju u ovo sve, upravo smo prešli na novi nivo. Ali poenta je da postoje nekih 7 tipova kao 7 tipova priča koje postoje. Dakle, bilo šta što je napravljeno kroz književnost, manje više, to su 7 nekakvih priča. Prva priča je ne znam, idemo da pobedimo čudovište. To je ona fora kao, ne znam, Beowulf recimo ili tako nešto. Druga stvar je rags to riches, odnosno kako će neko da se obogati. To je recimo Aladdin ili šta već. Zatim imamo quest, odnosno avanturu, odnosno nekakav tajni zadatak i tako. To što bi bio Lord of the Rings, recimo, dobar moment, idemo da bacimo prsten u vulkan. Imamo put i povratak. Za Rags to Riches, Aladdin je dobar primjer za individualnu priču, ali ako hoćete da radite nešto za party, na primjer hajstovi su sjajna ideja. Da, hajstovi su super i to je onaj moment, dakle, bukvalno imate party koji ima, to je možda i najlakše ubaciti tu priču o motivaciji za sve, ali vratit ćemo se na motivaciju malo kasnije. I ono što sam htio da kažem da je još jedan od tih dobrih momenta, to je putovanje i povratak. U smislu, moramo da to bi bio možda Hobbit, recimo, ne znam ako imate bolji primjer. To su Bilbo i Frodo. Da. Tako da, i onda to su neke 4 osnovne priče i onda sad tu ima mnogo stvari koje može da se variraju. I kad imamo ovo, treba da se ubije čudovište. Sad, to može da bude, čudovište može da bude jedan veliki behemot ili zmaj ili tako nešto, može da bude 40 razbojnika, mislim, može da bude, ne znam, goblinska mafija. Sad može da bude moment, kao mi idemo
mečki na rupu, odnosno idemo da tražimo zmaja po planinama, ili, ne znam, 40 razbojnika napadaju selo, moramo da ga branimo. Tako da sad tu kažem, uvek imamo neke varijacije na temu, pa je to dobar moment opet da počnete od ovog osnovnog i onda samo da ga obojite u vaš setting. Da, ja se potpuno slažem s tim i nemam šta da Ostali dodam. ste bez teksta. Ostali smo bez teksta, vuče. Nemamo, posle ovakvog izlaganja, nema se što više reći. Pa dobro, ne znam, onda možda imate da kažete nešto više o, ne znam, kako da se održi nekakva atmosfera, odnosno nekakva struktura u one shotu. Atmosfera, struktura, pa ne znam, što se atmosfere tiče, ja se nekako, mislim da sam samo jednom u životu zapravo radila nešto da to kao bude svima vizuelno, da kažem, zanimljivo, odnosno IRL, rekviziti i takve stvari. Za one shot to je već malo nije neizvodljivo. Izvodljivo je, ali je extensive, previše. Znači, nemojte na to da se nešto preterano fokusirate, ali ono što je dobro je da recimo izaberete i za one shot neku playlistu. Uvek je dobro da imate playlistu, uvek je dobro da imate muziku koju puštate, koju ste eventualno puštali dok ste pisali taj one shot, što je opet dobra stvar, jer ja recimo imam nekoliko, opet da kažem, playlisti koje puštam stalno u zavisnosti od toga šta pišem. Ako pišem neki Kalimshan, odnosno Kadiru, odnosno u kom god settingu da igrate taj neki, da kažem, kvazi Middle East, onda puštam, da kažem, neki epic Middle Eastern battle music ili tako nešto. Two Steps from Hell isto ima jako lepe, da kažem, soundtrack inspired music. Uvek možete da puštate bendove koje volite, a koji su vas inspirisali, da pokušate da igrače uvedete u tu atmosferu što je više moguće, ali opet nemojte da stavljate preveliki akcenat i na to. To je nešto što treba da bude u pozadini, nešto što se jedva čuje, ali opet kad dođe do velikih borbi, final encounters, takve stvari treba ubaciti akcenat na muziku, uvek da dobar efekat. Ono što je Vuk rekao, glasovi, ko od vas voli to da radi, treba to da radi definitivno. Sad nije poenta da li ja umem ili ne umem, poenta je da se trudim jer onda i igrači vide da ste zapravo uložili malo energije u to i promislili ste i tako dalje. S druge strane, ja često kad wingujem sesiju, što radim često, da, dodam nekad glasove jer to opet deluje igračima kao da si se zapravo spremao, stvar nisi. Tako da, tips and tricks, guys. Šta još? Vučela sam preskočila nešto. Pa, ne znam, evo ja ću se opet vratiti na te glasove. Stvari u tome što, recimo, ja volim zapravo da glumatam, pogotovo sa novim ljudima, zato što oni se lakše opuste. Da. I onda, jer kad oni vide, kao ja praktično tu povedem priču i oni vide ja se glupiram, kao mi smo ne znam, 5-6 matorih ljudi za stolom i kao igramo tu neku igru i kao, pogotovo za nove ljudi to može onako malo da budu baš, da ima tu negde stigme kao jesam li ja sada štreber otprilike ili tako ili nešto još gore i onda ako ja počnem i kao ja zapravo imam priču za njih, dakle imam taj neku strukturu, nešto sam radio, ali sa druge strane ja se glupiram i kao glumim za njih, odnosno imaš goblina sa kraštavim glasom ili još bolje krčmarevu ženu sa kraštavim glasom. Ili još bolje krčmarevu ženu goblinku sa kraštavim glasom. Tako je, nemojte da ga pitate, on voli gobline. Zašto? U svakom slučaju, dakle, moment je da to je ono što pomaže ljudima da se opuste
iz mog iskustva. Sad, apropo atmosfere, ja volim da ubacim malo nekih opisa, ne znam, da, pošto ovo je uglavnom onaj moment gde, ne znam, najviše radi takozvani theater of the mind, odnosno treba da zamišljamo to što pričamo. I onda tu malo se fokusiramo na one dodatne detalje koji malo boje setting. Na nivou, ako je neki horor, recimo ovi Lukini Vukodlaci, to može da bude tako što je malo je podigla se blaga iz maglica i ne čujete ptice u šumi ili tako nešto. Što se tiče, recimo, ne znam, ili ako bude na taj neki piratski setting ili tako, to opisujete kako su stvari prljave, vlažne ili ima puno buradi, konopaca i mapa s blagom okolo. Čisto eto to kao doprinosi ljudima da malo više zamisle sve to i da se možda i oni malo više opuste u celu priči. Ako nemate šta da dodate, Luka, u stvari ti imaš, ali posle tebe, pošto uskoro probijamo termin, voljela bi da se posvetimo malo i pitanjima svih vas koji gledate. Vidim da ima jedno pitanje, tako da ćemo da se nadovežemo na to kad Luka završi. Luka, mikrofon je vaš. Zahvaljujem. Ja stavio da prokomentarišem vezano nekoliko stvari. Vezano za glumljenje glasova. Moje, recimo, vokalne sposobnosti su jako ograničene i nisam, definitivno nemam glumačko iskustvo i sposobnosti kakve, recimo, ima Vuk. Ali ne morate ni vi da imate. Ono što mnogo može da uradi za ilustraciju lika je samo da promenite tempo kojim govorite. Ne morate da menjate visinu ili boju ili šta god, samo možete da, recimo, koliko hoćete da postavite nekog misterioznog lika ili nekog starog i iskusnog, samo da usporite malo kako pričate. Ili, recimo, s druge strane, možete da nekog frenetičnog, uzbuđenog, evo sad, recimo, goblina ili bilo šta drugo, da jednostavno samo mnogo više ubrzate sa svoj tempo i to će vrlo dobro ilustrovati kako te lik treba da izgleda. I to su samo, mislim, to je nešto možete da koristite uvek. A što se tiče, muzika je takođe, opet da sad pređem na nešto drugo, muzika je, kao što reče Marina, izvanredna za ilustraciju atmosfere. Bilo da je to borba ili okruženje, bilo je to, recimo, piratski setting, postoji gomila fantastične piratske muzike koja će vas odmah ubaciti na brod među topove. Postoji, ja recimo za svoje fajtove volim da koristim filmsku muziku, zato što je ona bukvalno dizajnirana za akcione scene, zato što nema reči koje bi eventualno mogle da odvuku pažnju sa akcije, sa onoga što treba da se dešava. Apropo održavanja atmosfere i kako se održava, kako i toka one shota, opet sve zavisi od toga kakav one shot hoćete da vodite. Ako vodite neki dungeon crawl, onda slobodno nabijete akcija, tempo, nemojte da dajete igračima vrlo kratke predahe i odmah stavljate ih kroz seriju izazova kroz koje treba da prođu. S druge strane, ako vodite nešto što je neku intrigu ili neku misteriju, onda usporite malo stvari, dajte im vremena da recimo istraže neku scenu, ali ako vidite da su se zaglavili ili da ne mogu da nađu ono što im treba da bi došli do zaključka do koje vi hoćete da dođu, slobodno im to dajte kroz neki relativno jednostavan skill check ili kroz nekog NPC-a ili kroz neki spoljašnji događaj, samo da biste naterali radnju da se pomera napred, jer vama je opet u one shotu ključno da u ograničenom vremenskom roku ispričate tu priču koju ste zamislili. Tako da nemojte dozvoliti da se stvari previše rasplinjavaju. S druge strane, izvini sad jedna stvar, one shot je opet zgodan za da isprobate neki koncept u smislu da ako hoćete da nabijete tenziju, možete slobodno da modifikujete neko pravilo koje se stalno koristi, a koje vama ne prigodi za ono što hoćete da uradite. Recimo, ja kad vodim dungeon crawlove ili nešto hoću napeto, onda volim da izbacim ono pravilo o lečenju na short rest. Jer onda to tera igrače da idu napred, nema sada kao uzet ćemo pauzu za sat vremena, da se iskuliramo, bla bla, nema kuliranja. Morate na najbolji mogući način da iskoristite vreme koje vam je dato. Posle sam ja okrutni Dungeon Master. Ja sam užasan što se tiče okrutnosti, jel?
To je otprilike to što se tiče nekog održavanja tempa i strukture. Vodite računa da se stvari ne rasponjavaju i slobodno forsirajte razvijanje radnje i akciju. I što se samog kraja tiče, ja recimo volim da FRP počne i da se završi narativom DM-a, koji objašnjava šta se dalje desilo sa tim igračima, odnosno šta je njihov, da kažem, taj cilj koji su postigli kasnije izazvao u toj celoj priči, odnosno volim da se priča zaokruži. Eto, to je... odnosno da se da zaključak, ali kroz DM-ovski narativ. A ne da ono kao, ubili ste Zmaja, ćao, to je to. Znači, samo je bitno da imate, da kažem, uvod i zaključak možda predefinisan, gde ćete u zaključak naravno da ubacite stvari koje su se umeđu vremenu izmenile ili desilo onako kako vi to niste očekivali, ali definitivno treba imati zaokruženu priču tako da igrači osete da su nešto završili, da su nešto uradili i prosto da dobiju nagradu na taj način kroz DM-ov narativ. I tu dolazimo do onog zaključaka. Da. Imaš još tačno 3 minuta. Tako da možemo sad da odemo na pitanja. Evo ovako, jedno pitanje koje sam videla od Frostborna je kako glumimo glasove. Ne samo mi, pretpostavljam da je pitanje bilo usmereno i na ljude koji se dopisuju, ali da li mi to radimo na engleskom ili srpskom, da li se te stvari podrazumevaju. Evo, na primjer, što se mene tiče, ja preferiram da igram frpove na srpskom jeziku. Naravno, tu i tamo upadne neka engleska reč, jer verujem da se to dešava dešava se i kod Vuka i kod Luke i tako dalje, posebno kod Vuka i kod mene i kod još par drugara, jer smo svi korporativci koji radimo na engleskom 8 sati dnevno i onda to nekako prosto uzme maha i zato opet morate da nam oprostite jer iako nam je maternji jezik srpski, radni jezik nam je engleski pa to nekako ide jedno s drugim. Takođe čitamo dosta na engleskom, čitamo D&D knjige na engleskom i tako dalje i onda to prosto uđe u naš govor. Ali trudimo se da što više govorimo na srpskom jeziku jer je prosto prirodnije kad razgovaramo međusobno i kad se NPC-evi obraćaju PC-evima, kad se NPC-evi obraćaju međusobno jedni drugima, prosto je organski, je, prirodno je. Što se akcenata tiče, recimo, to je malo onako zeznuta stvar, zato što recimo kod nas često, mislim ne kod nas kao grupe, nego generalno kod Srba postoje neki ustaljeni dijalekti, odnosno stereotipi koji nam se nameću i do kojih se uvek nekako na kraju dođe. Tipa, Hobbit je često lala ili je, ne znam, malo pogradnije... Patuljci su iz Krajine. Patuljci su iz Krajine, da. Orci će opet biti, ne znam, Bosanci ili tako nešto. Mislim, glupo je i to su ti stereotipi koji nam se nameću i apsolutno želim da izbegnem ono ne znam, da uvredim bilo koga, ali to je prosto nešto što se provlači. Ja se recimo trudim da se od toga sklonim, odnosno da gledam da to izbegnem što više. Opet recimo moji goblini se pretvaraju u dede i babe, ne znam zašto. Kreštave dede i babe, ali dešava se prosto. Opet ne želim da idem u tom pravcu, ali nekako se desi. To što se mene tiče, Vuče? Pa ja opet kažem, ja više radim, više radim modifikacije glasom nego akcentom, ali to je onaj moment što akcenat uvek može, pa sad mi imamo te akcente, pa sad to je opet ona ideja, ne želimo da uvredimo nikoga i onda je to možda bolje uraditi više, ne znam, da će neki selja da ima nekakav akcent tako što pola ovako će pričati, neće otvarati usta skroz i tako nešto i pričat će kroz nos, ne znam, tako da i ono što je najbitnije da
pri rađenju akcenata je, ne morate vi da razmišljate sad ovo će nam priča po južnjački ili tako nešto, nego može da priča određeni način i to može da bude loš južnjački, ali on može da kaže, pa kao nije to, ne znam, ne kažem ja sad ovo, ne znam, leskovačkim naglaskom, ja to kažem, ne znam, hobitskim naglaskom. Tako da, mislim, to je stvar, to je cela poenta fantastike, tako da, između ostalog, i akcenti su izmišljeni. Vuče, moraš jednom da napraviš frp u kome ćeš da vilenjake akcentuješ po južnjački, tako da... Da razbijemo stereotipe, može, to je... To će da bude. Abe, kude si došao, ne pore. A što se tiče inače akcenata na engleskom i to, recimo ja to lično izbegavam, zato što mi kao ljudi koji nismo native speakers ne možemo tako dobro da ubodemo možemo da se trudimo da ubodemo te akcente, ali to nikad neće biti na dobrom nivou i onda se pre postiže onaj cringe efekat. Čast izuzecima, naravno. Da, čast izuzecima, ali ja sam nekako došla do toga da je više taj neki cringe moment nego što je zapravo zabavno. I generalno ja ne volim da frpujem na engleskom jeziku zato što ljudi u grupi, svi smo mi na drugačijem nekom nivou engleskog jezika i onda oni koji ne znaju dovoljno dobro da se izraze neće dobiti screen time kao oni koji umeju. Eto, to je moj najveći problem sa insistiranjem na engleskom jeziku u našim igrama. Luka? Vas dvoje, mislim, ste prilično temeljno odgovorili na ovo pitanje. Ja bih govorim na jedno koje se javilo pri samom početku. Shio Sai je pitala, pošto nije igrala nikad FRP do sad, pitala je koliko nervira iskusne igrače kad igraju sa neiskusnima i da li imamo neki savet kako da se novi igrači opuste prilikom igranja sa iskusnima. Iz moje neke perspektive kao iskusnih igrača, ja volim kad vidim novo lice za stolom i volim kad vidim neko ko nije ranije igrao kako se okušava u ovom hobiju koji svi volimo i u tom smislu se trudim da tom novom igraču učinim stvari što prijatnijim i opuštenijim i tako dalje. Što se tiče, sad mislim perspektive su različite, ali to je neki moj stav i mislim da je to neki zdrav stav zajednice koju pokušavamo da kultivišemo. S druge strane, što se tiče novih igrača, kako da se opuste, zapamtite da smo se okupili da se igramo i da se zabavimo i da nam bude lepo. I dok god se vi zabavljate time, ne kvarite eksplicitno nekom drugom to vreme koje provodi sa vama, sve je sasvim u redu. Slobodno se opustite, normalno je da ako ne znate pravila, da ćete pitati za pravila, da će da vam iskusni igrači pomoći, da će vam ujasniti i tako dalje. Poenta da vi pokušate da uživate u tom novom iskustvu. Tako je. Ljudi, pošto vidim da nema više pitanja, ja bih voljela da ovde negde završavamo stream. Meni je jako drago što ste ostali uz nas ovih sat i nešto vremena. Nadam se da vam je bilo zabavno i da ste nešto i naučili, posebno novi DM-ovi da kažem. Drago mi je što nas podržavate sa celom ovom pričom, zato što je ovo nešto novo na našem podneblju, da kažem, i ovo je nešto što zapravo hoćemo da proširimo, odnosno nadamo se da ćete biti uz nas svake srede, trudit ćemo se da bude svake srede i pokušat ćemo da obradimo što više tema koje... Pa imamo mi neke od njih na umu već pripremljene, međutim želimo i neke vaše predloge, odnosno kao što sam već rekla na početku, ostavite sva vaša pitanja, predloge u suggestion box, pogledat ćemo ih naravno i uzet ćemo ih u obzir. Takođe, još jednom da kažem, ovaj stream će biti, pošto je snimljen, bit će uploadovan na YouTube, tako da subscribe-ujte se i na naš YouTube, pratite nas na Facebooku i na Instagramu, stalno izbacujemo neki novi kontent i uskoro sledi još jedna stvar koju smo pripremali neko vreme, a to je, Vuče? A to je naša kampanja. Tako je. Tako da imaćete prilike zapravo da vidite kako se mi to igramo i da vidite malo kako to zapravo izgleda. To će biti super za nove igrače, za stari igrače mi ćemo se postarati da budemo makar dovoljno zabavni
da hoćete malo vremena da ubijete sa nama. Ako nemate šta da radite nedeljom uveče, što je trenutno naš termin, uvek možete da se uključite i da gledate nas. Ako nemate vašu kampanju koju igrate, ako imate, naravno, predlažem da igrate svoju kampanju i da se zabavljate preko Discorda, Zooma, kako god. Evo, inicijativa apeluje da ostanete u svojim kućama, nemojte da se skupljate u velikim grupama trenutno. Mi znamo da je to, da praktično, mislim, svi mi preferiramo da se naravno skupimo kod nekoga i da igramo zajedno i da pijemo i da se zezamo i tako dalje, ali s obzirom na to kako je stanje, molim vas, ostanite kod kuće. Discord i Zoom rade perfektno za ove stvari, čak ne morate da igrate ni sa videom, možete da igrate samo voice, samo tekst, nije bitno, ali stay safe, guys. Vidimo se sledeće srede.